džavan part. Danas mi se sviđa. Ne mogu da uvučem stomak, nešto mi znači nešto sam sva, ne znam. Idem se kući. Čekam na kući. Jedva čekam na kući. Ovo nelje provodim dane ovako u pidžami. Nije ćeš tako da provodim. Sledeći, ovo ću sigurno do kraja raditi ovako. Nije interesu, želim da izađemo da ovdje. Smaram više ovdje da budem, ne mogu više budem ovdje, još ću ja kući. Ne gledam više ove face ili kao niti mi treba produžetak ovdje da ostavim, niti mi interesu uopšte. Lepo su me digzali dva puta, ko čovjek sam mogla da odem treću nedelju i marš u pičku materinu više. A ne, ovdje što sam ušla da blamiram i da pravim budaletinu od sebe, da sam napolje ostala. Ja sam ušla. Aj, zajedno smo pravili sranje, ajde, šta ima veze? A meni ima veze, ako tebi nema. Kako? Meni ima veze, ako tebi nema. Meni ima katastrofa. Meni je 10 puta gore nego tebi. A neko kaže što? Ako nije baš isto je. Ajde, isto je, isto je. Ja sam to prošla sve prošle godine. Kako? Ja sam to prošla prošle godine. A to ti kažem. A ove sam mogla da ne pođe ništa do ovoga, nego napravaš gore sve do sranje. Boj da nisam ni ulazila u što realiti. Ne ulazim, to je za novo.